umoran sam više od ove priče. Otkad je počela ova prepaid akcija? Koliko ovaj moj pričaj kucka? Sav sam se zajeburio, usijala mi se tastatura. A još koza inat, ovaj februar ima 29 dana. Tvoj telefon će da pati, ali ti uživaj u bonusu. Razgovaraj, kucka i surfuj. MPS, imate prijatelje.